Diamond se zabavljala Maja Marijana tokom cele večeri. Ostanite par minuta uz nas da saznate šta se ovde desilo za novu godinu. A već sledećeg petka vas ovde očekuje Allegro Band. Ti poželet srećnu novu godinu, a šta ćeš ti poželet našim gledalcima u 2011. Mir, harmoniju, prijateljstvo, ljubav, pare, decu i sve ono što želim sebi, želim i vama. Ljubim vas puno i volim. Mi tebi želimo još puno, puno hitova ove godine. A ja vama još dugo se družimo zajedno. Hvala, čao. Kako se provodiš ovde? Bravo, bilo je super, a ja. Mi smo došli iz Njemačke, ali ovde je prva liga. Šta ćeš poželjeti gledalcima Okto televizije? Možda nam svi tamo sreta nova i sasreću. Momak koji cijele godine snima sve priloge iz Diamond kluba za vas jeste naš prijatelj Miroslav. Miroslav, srećna ti nova godina i šta ćeš poželjeti našim gledalcima u 2011. Hvala lepo, sve najbolje. Zdravlje i sreće. Dobro. A mi tebi želimo još puno, puno dobrih emisija. Hvala. Srećna nova godina! E, malo jače, malo jače! Srećna nova godina! Evo jedne cure koje često srećemo u Diamondu. Ćao, srećna ti nova godina. Hvala vama također. Šta ćeš poželjeti našim gledalcima? Puno zdravlja, sreće, ljubav i lijepi druženje. Imaš nekog da pozdraviš još? Pa pozdravljam naravno ekipu Okta televizije i sve moje poznanike. Tebi srećna nova godina. Hvala vama također. Jesi dono paketiće? Jesam, imao jedan ekstra. Šta ćeš poželjeti gledalcima Okta televizije? Gledalcima sve najbolje u 2011. godini. Gde si nabacio naočare ove? Pa negdje u prvo sam pokupio. E, dobro, dobro. Sa strane. Srećna ti nova godina. I vama također.